Ćao, pozdrav, pravimo lepi divni krompir paprikaš. Sve što je potrebno: šargarepa, crveni luk, beli luk, kao što vidite 2 šargarepe, 1 glavica crvenog luka i 2-3 čena belog luka. Naravno potrebno su 2 paradajza, onako da lepo oljuštite, ogulite, narendate da dobijete ovakvu lepu smesu. Naravno dinstamo beli i crveni luk da onako bude lep mek. Sa tim uvek prvo krećemo, naravno što se tiče i ovog jela. Uporedo pileće belo meso, neki 500 grama, pržimo na maslinovom ulju da bude baš onako lepo prženo i sa jedne i sa druge strane. Naravno treba da se dobije ta lepa zlatna boja, evo to upravo sada vidite, i zaista to doprinosi lepom ukusu svakog jela. Ovdje imamo oko 500 grama krompira koji smo ovako isekli. Naravno dinstamo luk, dodajemo odmah krompira kada izdinstamo taj luk. Sve to lepo mešamo i onda sve, da kažemo, sastojke dodajemo jedno po jedno. Tako da bitno sve lepo da mešate, da nadgledate. U to dodajemo evo pola pakovanja naseckanih šampinjona. Isto također sve to lepo mešamo, da se sve lepo sjedini, da se ukusi lepo onako izjednači i da se lepa harmonija ukusa dobije. Sve je za to potrebno mešanje. Naravno dodajte sad šargarepu i paradajz. Isto sve mešamo. Dodajemo i ovaj jedan paradajz iz tetrapaka, tako da otprilike nekih 200 ml ili 1 čaša. Evo ovdje u uglu sam stavila začine koje koristimo, znači sve ove začine dodajete po vašoj želji, po vašem ukusu, tako da na kraju jela dodamo samo lepo pileće proprženo meso i naravno naše jelo je gotovo.